Znači, ćirilica je katastrofa. Znači, profesionalno ne volim ćirilicu i zbog toga je ono, jako slabo koristim. Prošli put smo vas pitali kako se čita ova reč. Latinica je odnela tesnu pobedu. Sada nas je zanimalo kojim se pismom potpisujete. Molim vas, potpišite se ako nije problem. Slika čoveka. Samo potpis. Da, samo potpis, kako se vi inače potpisujete. Ja sam učio ćirilicu prvo pa latinicu. I zato uvek i pišem ćirilicu. Ja možda sad latinicu ne znam, možda sva slova je. Evo, piše tu vada koteski. Aha, i recite mi ovaj latinice. I latinicu mogu da pišem, ali zvanično treba da bude ovde ćirilica, a ne latinica. Ćirilica ili latinica, kako se potpisujete? Neću da vam kažem. Što? Zato što neću. Daj 100 evra pa ću se potpišen. A recite mi, jeste se uvek potpisivali latinicom? Da. Šta mislite o ovoj priči kao da sad svi treba ćirilica? Pa možda je tu u redu, ali ja sam to od vremena, 81. sam završio školu. Ćirilica ili latinica samo? Ma ne, ovo je ti ćirilicom ili latinicom? Ne živim u Srbiji, mislim da vam ovaj potpis ništa ne znači. Hvala. Recite mi, jeste se od uvek potpisivali ćirilicom? Da, od uvek. Od uvek i ne mislim da menjam. Se od uvek potpisujete ćirilicu? Da, da. To je to. Jeste nekada menjali ono, kao, potpisivali se malo latinicom, pa prešli na ćirilicu? Ne, ne, ne. Ovo ćirilica. Ja sam grafički dizajner. Znači, ćirilica je katastrofa. Znači, profesionalno ne volim ćirilicu i zbog toga je ono, jako slabo koristim. A uopšte nisam nešto, mislim, ja sam u suštini za oba pisma, a mislim da ovako personalno mislim da je latinica bolja. Ćirilicu ili latinicu? Ovako. Za nekih 20 minuta ankete, zahvaljujući građanima koji su bili voljni da nam daju svoj potpis, ćirilica je ubedljivo pobedila.